Nenad Macanović Bebica je očajan jer ga Miljana Kulić odbija. Filip Car i Nenad Aleksić Ša ne mogu da veruju kako se Bebica ponaša. Da si normalan, bez svakog ima života. Bez tvoje dece samo nema života, rekao je Ša. Ili Miljanina ljubav, ili je ostavljaš. Koji ti je kurac, imaš 32 godine, dodao je Car. Što si se vratio, ako si otišao? Upitao ga je Đedović. Nema potrebe da budem ovde, rekao je Bebica. Nisam znao da si toliko. Šta si kao debil neki? Nemoj ovo da radiš, ovo ti ne treba. Nije život jedna žena, nije Miljana jedina. Ponašaš se kao budaletina, kao da si bolestan. Bolestan, rekao je Ša. Nećeš ništa postići udarenjem, samo ćeš se povrediti, rekao je Marko. Nema šta, izvešće me na ušivanje i neću se vratiti. Neće da me puste, rekao je Nenad.